Svima pomaže Bog. Drago mi je da ste se okupili ovde da branite svoja, pre svega, ljudska prava i onda da učestvujete samoinicijativno u zaštiti svog zdravstvenog stanja. Mi se nismo okupili ovde zbog opasnosti od zagađenja vaše životne sredine i narušavanja vašeg zdravstvenog stanja, nego zbog opasnosti koja je prešla, nažalost, u negativnu realizaciju. Po svim parametrima koje smo mi do sada dobili, najviše zahvaljujući miri, situacija sa stanjem zdravlja populacije u Surdulici je alarmantna. Mi smo gledali na sve načine da se okupimo kao grupa stručnjaka i da upozorimo državne organe na to što se ovde dešava već godinama, ali ću ja ukratko da vam skrenem pažnju na činjenice koje dovode do toga da uopšte mogu ovakve fabrike da se otvaraju na teritoriji Republike Srbije. Ovde ću posebno da skrenem pažnju na greške koje smo mi sami napravili i dozvolili da do toga dođe, jer u nekim državama to nije moguće. Dakle, fabrika kao što je Knauf i slične fabrike otvaraju se po raznim zemljama i u Evropi i u svetu. Njihov tehnološki proces proizvodnje je direktno štetan i za stanje zdravlja lokalne populacije i za životnu sredinu. Međutim, unutar Evropske unije takve fabrike više ne mogu da se otvaraju. Njihov inspekcijski nadzor je takav da ne dozvoljava proces proizvodnje koji se trenutno primenjuju u fabrici Knauf u Surdulici, nego je proces proizvodnje unutar Evropske unije regulisan njihovim strogim pravilima i inspekcijski nadzor je takav da se ponaša suštinski kada dođe u neku od ovih fabrika, a ne proceduralno. Pa, na primjer, naši inspektori koji dođu u jednu fabriku kao što je Knauf dobiju listu sastojaka i onda se ponašaju prema toj listi kao da je reč o nekim izolovanim elementima. Pa recimo taj element nije štetan, onda na četvrtom mestu posle njega isto jedan element nije štetan, a niko ne uzima u obzir da dolazi do međusobne reakcije tih elemenata koji dovode do štetnih, pa čak i direktno kancerogenih dejstava. Dakle, ne može da se posmatra na osnovu spiska određenih supstanci da li je štetno dejstvo celog tehnološkog procesa po stanje zdravlja lokalne populacije i životnu sredinu. Stoga naši inspekcijski nadzori uopšte nisu pripremljeni za rad na terenu kada su ovakve fabrike u pitanju. Prosto što su državni organi mogli da urade je da naprave jedan upit stanja fabrike Knauf i procesa proizvodnje koje ona ima u Nemačkoj i ovde. Odmah biste videli evidentne razlike i razlike u procesu proizvodnje koji se dešava tamo i ovde. Oni očigledno otvaraju tamo gde mogu da izvrše proces proizvodnje koji je zabranjen u Evropskoj uniji, a zašto se mi od toga ne branimo, sami smo za to krivi. Drago mi je da postoje ovakve inicijative i nadam se da će na kraju da urode plodom, ali ovde ima niz elemenata koji proceduralno moraju da se urade da bi na kraju rezultat bio zadovoljavajući po stanje zdravlja lokalnog stanovništva u Surdulici. Što se tiče uskog stručnog dela ovog koje je Mira pomenula, vi znate da je Savezna Republika Jugoslavija 1999. bombardovana nedozvoljenim sredstvima i da je tada došlo do povećanja incidence malignih tumora uopšte u srpskoj populaciji. Međutim, oblici tumora koji se javljaju u populaciji Surdulice nisu oni koji se javljaju kao posledica NATO bombardovanja. Elementi koji ih izazivaju su potpuno drugi. Dakle, nije ta etiopatogeneza ista kao što su bili tumori koji su izazvani posledicama NATO bombardovanja, nego je očigledno reč o nekim otpadnim materijalima koji se javljaju posle tehnološkog procesa u fabrici Knauf. Ovde kada uđete u Surdulicu, na primer, odmah vidite da je u neposrednoj blizini fabrike jalovište. Dakle, tu su otpadni materijali koji se gomilaju i od njih pravi neka deponija, uopšte mi nije jasno zašto je to. Mi smo baš pričali pre ovoga skupa, osnovna stvar je ono što se nekada radilo u srećna vremena, kada dovezeš sirovinu u fabriku i iskopaš je iz nekog predela, onda je osnovno da taj kamion iz koga se istovario sirovinu napuniš onim otpadnim materijalom, pa ga vratiš u onu rupu koju si iskopao tamo na mesto odakle uzimaš sirovinu. Dakle, čak ni ti prosti, primitivni postupci se ovde ne primenjuju u procesu proizvodnje u Knaufu. Ne znam šta je to toliko teško, da se te štetne materije vrate i ponovo zakopaju. Što se tiče naših državnih organa i ovde lokalne samouprave, iznenađen sam da prilikom inspekcijskog nadzora
fabrike Knauf nije prisustvovao i neki opštinski funkcioner, jer bez obzira koju je školu završio, on je toliko obrazovanje imao da onom inspektoru kaže uzmi iz jalovišta uzorak, da se vidi da li je to štetno. To, evo, moj Petar ovde sin, drugi razred osnovne škole, znao bi da toliko kaže. A ne da se pozovu inspektori na ćevape i da daju samo nalaz koji je već unapred odštampan da tu nema ništa štetno. Ne može tako da se radi. Onda treba da se primjene neke druge metode. Izvolite, imate pravo po zakonu o informaciju građanima gde su od rukovodstva fabrike porodica, gde živi deca, gde idu u školu, da li oni žive i jedu tu blizu fabrike ili ne jedu. Imate pravo to da im tražite. Ne treba ja sad da vas učim obaveštajnom radu. Dakle, kao za porodicu rukovodstva fabrike, tako da bude i za vaše porodice. Ako je to štetno za njih, onda je štetno i za vas. Prosto ne bih želeo sad da unosim neki nemir u vaše redove, vidim da ste već organizovali proteste protiv te fabrike, ovde bi trebalo malo da se animira naše državno rukovodstvo u tom smislu da se napravi neki sporazum sa nemačkom ambasadom da se oni sami povuku, nekako mirno. Sad za to treba dosta pregovora, ali mislim da je najbolji ovaj naučno-istraživački rad koji ćete sad čuti posle mene od ove dve ugledne moje koleginice, koji je nepobitan. Dakle, tu nema dalje. Ovo što budete čuli je sve sama istina, naučno-istraživački doprinos ovom problemu, protiv koga neće niko imati ništa da kaže. I možda je najbolje onda ovu emisiju oformiti na jedan pravi medijski način i proturiti je na što više adresa kako bi se konačno i država oglasila. Hvala vam puno.